Алелелелелеле, Георги бизнеса. Анде бари златна, Златица, а Тања за нејния сопруг. Георги бизнеса, Шорманге. Ромније Танио, аче, Ромније Танио. Ујски баре, ловете, авена, амен. Ромније, а ке буцбуки, керди умли златна. Златица баре, керава ме би паса јебем. Ајде, Георги, ајде, Танио, Тања, за своја сопруг. Георги бизнеса, Шорманге. Уиски, те хав, те пијав, аче. Ромније, Дема и Луканка, Керманге, Шукар, Мезес. Те хав, те пијав, а кајарјат намазова. Баштер Георги, Керекадал Георги, Дедема ек уиски. Матјовав.